Flaute. Na, das ist gut. Vidimo. Pusti. Kad zvukao, kad ti neko obrazi. Sreće. Hvala. Sve su auto su bili dobro. Jebo ti sam. Jao, vidim, vidim ih. Gdje su bilo, tamo ne, nema ruke. Ne, seri. Kako bagu je ovo, znaš? Daj gledaj iza. Pa nema nikog bugu. Ti si veći teko.